U Šid je ovog jutra moja koleginica Gordana Manjačić. Gordana, koliko pripadnika vojske je stiglo u Šid i šta sada građani kažu? Vesna, meštani Šida jutro su nam rekli da su konačno odahnuli jer je sinoć ovde stiglo negde oko 70 pripadnika vojne policije koji su raspoređeni, kao što si rekla, u tri punkta, ne samo ovde u centru Šida, već i u prihvatnim centrima Adaševci i Principovac. Oni su reagovali tokom noći i neke migrante vratili su sa ulice u prihvatne centre. Trenutno je vreme Ramazanskog posta, ovde je mirno, migranti sada spavaju, a više gužve očekuje se u toku dana. Inače, na području Šida u tri prihvatna centra smešteno je 1900 registrovanih migranata. Međutim, najveći problem ovde su pravili takozvani neregistrovani migranti koje su meštani zaticali ne samo u svojim dvorištima, već i u šumama, njivama, voćnjacima, zbog čega su se osjećali nebezbedno i tražili su pomoć države. Kakva je sada situacija? To je pitanje za mog gosta ovoga jutra, gospodina Zorana Semenovića, zamenika predsednika opštine. Dobro jutro. Situacija od kako su pripadnici Vojske Republike Srbije zauzeli svoje položaje u blizini prihvatnih centra je daleko stabilnija. U toku noći je došlo do privođenja, odnosno vraćanja 18 lica u prihvatne centre, što je daleko bezbednije u odnosu na sve dane koje smo imali u prethodnom periodu. Zahvaljujem se pre svega predsedniku Aleksandru Vučiću koji je izdao naredbu i građani Šidske opštine se zahvaljuju svim, a posebno vojsci koja svojim delovanjem, radom i u ovom trenutku svojom brzom intervencijom sprečava svaki pokušaj ugrožavanja bezbednosti ljudi i imovine. Ovde je situacija bila mirna tokom vanrednog stanja. Da podsjetimo da je pre tri meseca ovde upućen dodatni konvoj policije, je li tako? Jeste, tačno, i ta policija koja je bila prisutna ovde pre tri meseca je vrlo dobro radila svoj posao, stabilizovala situaciju, međutim sa početkom vanredne situacije u Šidskoj opštini, kao i svugde u Srbiji, došlo je do zatvaranja migranata u prihvatne centre koji nisu imali više nikakvu slobodu kretanja koja je prekinuta ovom odlukom o prekidu vanredne situacije, te o tu slobodu koju su dobili shvatili su na malo drugačiji način u odnosu na ono što je bilo i u prethodnom periodu. Pod najvećim pritiskom su zapravo mesta u pograničnoj zoni. Apsolutno je tačno, a to su pre svega Principovac, Molovin, Sot i Batrovci. To su mesta gde migranti koji napuste prihvatni centar nemaju više nameru da se vrate u prihvatne centre, nego obitavaju po njivama, po šumama, šumarcima, tuđim vikendicama i odatle pokušavaju da pređu granicu prema Republici Hrvatskoj. Građani očekuju da se popravi epidemiološka slika prisustvom vojske ovde? Naravno, mi ovde smo uspeli da sprečimo svaku mogućnost širenja COVID-a i nastavit ćemo sa istim merama. Pre svega, zahvaljujem se građanima koji se pridržavaju apsolutno svih preporuka epidemiologa. Mnogo vam hvala na razgovoru. Vesna, toliko za ovo javljanje iz Šida. Pratit ćemo situaciju. Naravno, hvala Gordana najlepše i tebi i tvom sagovorniku.